On treba pomoć. Ne, treba. Ne, samo polako, da ovo samo zabije. Čekaj, jer samo jedan kofer. Ovo oblačim. Petrući, ti si drugi jedanak. Petrući. Da? Imaš minut da izađeš. Lako, ljudi. Pa dajte dva. Češ minut. Šta znači minut? Ovo je brutalno izgledanje. Pa da, to tako. Ja se dočekam na tuširam 5 dana u onom govnu 6. Što kao? Pa da ti se mrziš. Nisam. Ima se nešto napolje opet. A čekaj, kako je... Kako? Nije 6 dana. Nije 6 dana. Nije nego 6 dana. Nije to bila samo tu. Nije dana. Nije to što je. Mislim priča, ja sam rekao baš me krivo, mislim, jer stvarno vam je... Ovo nije moje. Ovo nije moje. Ti se si Twitteraška čoveče, ne možeš da... Wow, katastrofa. Stikla, što se mi se samo će ne, pa mislim da se mi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Petrući, izbačen si. Napusti kuću velikog brata. Petrući, izbačen si. Napusti kuću velikog brata. Šta je normalno? Ajde, da nemoj zesti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Petrući, izbačen si. Napusti kuću velikog brata. Petrući, izbačen si. Napusti kuću velikog brata. I meni je čast. Ćao. Mi se vidimo u kazalištu. Soraja. Nemoj slučajno da ovo ne uradi stvarno. Ćao, brate. Ćao. Idemo zaključiti. Ćao. Kratko, znam, ali... Drago. Nema problema. Vidimo se kad izađeš. Ko će da mi kaže osim? Sad ćeš ga ti usvojiti. Pazite, na filmu može minut da traje i 10 minuta. Prema tome, niko ne može da meri. Lep provod. Ja ste zamijenit, molim te. Molim te. Govori veliki brat. Petrući, napusti kuću velikog brata. Još uvijek Ana Anastazija Karenina. Samo uživaj. Ćao, prijatno, čao, ljudi. Čao, čao. Ako sam nešto zaboravio... A ne znači ko mi je drago, ovaj. Ali mi se to nije drago opet počelo, ono, koca. E, treba će ti bar dva dana da... Da provališ. Jel ovo da izašlo, jel? Čao, divno. Nećeš tako izađa, a? Da, kako ne, kako ne. A ne? Meni je uopšte da se fokusiraju na ono što se dešava. Ma jeste, znaš, ja sve radim detalj, znaš. I onda kad sedim za kompjuter, ovaj, pošto lektorišem knjigu još ove drugi dio i tako, pa sam stalno na kompjuter. I stiže prvi izbačeni ukućanin! Da se smestimo u stolice, pa da onda malo popričamo. Ovo je mnogo lepo, kao da smo na modnoj reviji, ja? Tako je, kao da smo na modnoj reviji, evo kaže Petrući. Izvolite. Ne, pa dobro, ima nekenke padaju stalno, izvolite. Možete sesti. Petrući, evo malo pre kada sam izgovorila da ste upravo vi izbačeni, vi ste rekli, pa dobro, ja sam to znao od samog početka. Pa, mislim da sam znao od samog početka, već, mislim da je to bilo prvo veče. Dobio sam jedan čudan zadatak koji mi je nešto govorio, da ću ja, možda ne ove nedelje, već sledeće, ispasti. A zašto? Jer nisam mogao da znam kakav ću ja biti. Jer ovo je za mene bio stvarno izazov. Imao sam nekoliko ponuda prethodnih godina i sad sam imao malo više vremena.
rekao, ajde pristaću da vidim kako funkcionišem u tom zatvorenom, hermetički zatvorenom prostoru. I kako, kako funkcionišete? Mislim, za gledalce to bilo vrlo lepo. Ne znam kakav je vaš lični utisak. Ja sam oduševljen i donekle mi je žao što sam ispao sad. Jer ispao sam nedorečen. Jasno. Možda svako ima možda malo kasnije paljenje. Jedan sam od tih sigurno i ja. Ja nisam sve rekao, ali ja poštujem pravila igre. Ja sam upoznao jako kvalitetne ljude. Na koga neka mislite? Evo odmah da čujemo. Ko vam se od ukućana najviše dopao? Ja ne mogu za 7 dana da donosim sud o ljudima koje ne znam, ali Ava je osoba koju pre nisam znao. Sad sam je upoznao i želim joj ali sve što može jedan život da pruži. Ja verujem da Avu to i očekuje, s obzirom na to koliko je mlada. Mislim, što tiče kvaliteta. Jasno. Evo, nastavićemo od poznatih ljudi koje sam ovde sreo i jako cenio, to je sigurno Dragutin Topić, koji već godinama radi ono što radi. Znači, ima bogatu karijeru i ne može da je nekvalitetan čovek. Dobar sportista bio, nisam ga poznao kao sportistu, a sad, mislim, sa TV ekrana jesam. A sad sam ga upoznao lično. Jasno. Evo, nastavićemo razgovor, samo ćemo na trenutak da se osvrnemo kako je to vas veliki brat video za proteklih 7 dana. Kad budem izašao iz prodavnice i da napravimo sednicu vlade. Ja mislim da ipak treba da idemo onom starom metodom kako se uvijek može ostati na vlasti, da pre glasanja mi prebrojimo glasove. Ako mi pobedimo pre glasanja, pa ne izađemo, pa mi smo pobednici. Počinjemo, ljudi! Rebro, jebi ga. Hvala, veliki brate. Ja verujem da su i gledalci kao i ja proteklih 7 dana uživali, jer smo imali stvarno utisak kao da gledamo neku dobru pozorišnu predstavu. Ne, dobro, imat ćete vi prilike u narednim danima da kažete sve svoje utiske, pogotovo kada se oni slegnu. Samo kratko da mi kažete da li postoji neka osoba u kući koja vas je razočarala, iznervirala ili koje jednostavno nemate neko najbolje mišljenje. Ja sam se pripremio, psihički pripremio priče kako... Bukvalno bio sam izuzetan što se tiče ličnosti, da se ne iznerviram, ništa ne može da me potrese. I tih međuljudskih odnosa, da, to smo videli. Ja mislim da se to videlo. Da. Da ja nisam bio nešto, neka prznica, uvek sam možda stao na nečiju stranu. Ja sam to i govorila malo pre, da. Da, stao na nečiju stranu, ali samo u službi savjetnika, da možda nije u pravu ta osoba koja izaziva svađu. Rekla sam da ste vrlo hteli da ih pomirite, ste bili pravični. Da. No dobro, verovatno sad ovo mali šok. Mi ćemo se videti u nedelju u VB magazinu, a do tada ćete vi moći da se saberete i naravno da se povratite u ovaj stvarni svet. Pa morat ću da se odmorim sigurno od ovog šoka, jer ipak... Kako ne? Ja nisam očekivao, ja sam mislio da ću ostati bar još... 5-16 sati, ali dobro. Nemojte ništa se brinete, jer upravo imam jedno važno obaveštenje za publiku, vas i za sve gledaoce. Dakle, sutra u 21.30, dakle u istom terminu, imamo novo izbacivanje iz kuće Velikog brata. Pored izbacivanja, sutra ćemo imati možda i neko ubacivanje. Ono što je još važnije da kažem, to je da su svi ukućani nominovani. Dakle, svi su u igri, oni to još uvek ne znaju. Vi možete da glasate za svog favorita kao i ove večeri. A sav novac od vašeg glasanja ide na račun male Tijene Ognjanović, kojoj je potrebna pomoć da bi izvršila operaciju. Vama puno hvala, vidimo se mi za nekoliko dana ponovo. Ne menjajte kanal, ne idite nigde, zato što Veliki brat ima nešto da saopšti našim ukućanima, a mi se vidimo sutra u 21.30 uživo odavde sa Košutnjaka. Prijetno i doviđenje.